Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj po sprovedenim aktivnostima i ove godine je jedan od najaktivnijih u Republici. Sve akcije planirane po ovogodišnjem programu uspešno su realizovane. Tako smo danas izvršili podelu 145 knjiga u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, Pažljivkova pravila u saobraćaju, i posetili smo tom prilikom osnovnu školu Branko Radičević u starom delu grada, gde smo razgovarali sa osnovcima o tome kako što bezbednije da deca budu učesnici u saobraćaju. Osim knjige Pažljivkova pravila u saobraćaju, podeljeno je 179 bojanki za decu predškolskog uzrasta na teritoriji opštine Priboj. Pored edukativnih aktivnosti na podizanju nivoa saobraćajne kulture, Savet je ove godine dosta radio na takozvanom mapiranju kritičnih tačaka po bezbednost svih učesnika u saobraćaju, a onda praktičnim delovanjem radio je na otklanjanju tih rizika. Javnom nabavkom u protekloj godini je nabavljeno 520 metara sigurnosne ograde sa 40 završetaka i 15 saobraćajnih ogledala ukupne vrednosti 2,5 miliona dinara. Zaštitno odbojna metalna ograda i saobraćajna ogledala postavljena su kako na državnim, tako i na lokalnim putevima, tamo gde je bila ugrožena bezbednost, a pogotovo na lokalnim saobraćajnicama koje su međuvremeno asfaltirane, pa je sada nešto bržom vožnjom povećan i rizik na tim kritičnim deonicama. Na pojedinim mestima, na osnovu preporuke stručnjaka, zaštitna ograda je nastavljena, a time smanjen i rizik po bezbednost kako vozača, tako i svih ostalih učesnika u saobraćaju. Nakon izgrađenog pristupnog stepeništa za žitelje naselja Rabrenovac, ove godine postavljena je rasveta na državnom putu Priboj-Uvac, kako bi vozači lakše uočavali pešake tokom prelaska magistrale na obeleženom pešačkom prelazu. Ove aktivnosti su svakako aktivnosti kojima se Savet i u proteklim godinama bavio kada je u pitanju unapređenje bezbednosti na našim putevima i unapređenje bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, a slične akcije očekuju nas i u budućnosti, odnosno u 2022. godini, što je predviđeno našim programom rada. Programu rada Savet je pomagao i tehničko opremanje saobraćajne policije, što će omogućiti lakše i brže uočavanje saobraćajnih prekršaja, kako njihovim kršenjem ne bi dolazilo do saobraćajnih nezgoda i neželjenih posljedica, pa i tragičnih ishoda, o čemu su pribojskim srednjoškolcima na svom primjeru kroz organizovane tribine svedočili upravo akteri takvih događaja. Poseban akcenat u radu Saveta i ove godine posvećen je našim najmlađim sugrađanima. Savet za bezbednost saobraćaja posebnu brigu u proteklom periodu vodio je o bezbednosti najmlađih učesnika u saobraćaju. Pre svega mislim na decu koja su učesnici u saobraćaju u automobilima, pa smo vršili i podelu zaštitnih sistema, odnosno autosedišta, i to je jedna od akcija koju Savet planira da sprovodi i u budućnosti. Na ovaj način, posljednjih godina je preko Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Priboj obezbeđeno 520 autosedišta za decu, a samo u 2021. godini besplatno je podeljeno 100 sertifikovanih autosistema za naše najmlađe sugrađane.